persona que llevaba acá, meni zapušala, ime zvali, ja rekao, nemam komentu, neću što se na to vezu. Bila je sprnja. Neću uopšte da se evo. Da, te ja sjedno sa ovo pa to. Ne ima toliko to. No, pićat ćemo kada smo napoli. Šta? A ja što što znam. Znaš što da me pita da ti si ga prekinao. Baš svašta. Mira, na primjer, kad dolazim, kad sam bio kod njegovog tate, ja sam vratio prvi put i njen tata progovorio o svom problemu da mi pomoći za ove. Zamisla me. Ja sam i plako s njim, moraš ti da se poistovetiš čovek. Plako i on, plako i fotograf. I onda, majke. On tata jako pošto. A mala bila to, tato gosta, da, one sobici. Ovaj. I čovek mi stiče priču, ludilo mozak. Nisu ni mogla, jer ne znam, druge ljude, to je sve nesvesno, je tako, mi to lazimo da pričamo. Znači, ne znam, znači svaki ti ispriča nešto, znači. Ja, na primjer, na svom laptopu imam svega preko 3000 snimaka, koje sam ja sad čuo na raskolu, to ja prebacujem. To što mi je bitno, stavim sad u intervju, sad, ne znam, prije. Mene bio si ko baš u budi kad smo bili. Ja sam, ja te zamolio da snimam. Ima legenda. Reci mi, a pitao sam te, zaboravio sam, on obaveza sam imao po prodavnici i to,